Ako želite da znate šta vam donosi jun mesec, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak rak. Prvi pogled na juni mesec 2026. godine, generalno otvaranje. Imaćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale i pred kraj videa moći ćete rakovi da postavite vaša 3 pitanja i da na njih dobijete odgovore da, ne ili možda. Vidjet ćemo kako da ovaj mesec juni iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro i ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak rak ili ako imate mesec u raku. Ajmo da vidimo rakovi, glavna energija ovog meseca juna za vas, dvojka mačeva, neku odluku morate doneti. Imam osjećaj da sedite u mestu, ne mrdate, nešto ste završili, niste još krenuli dalje, moguće je ovde četvorka štapova, moguće je da je odluka vezana za ljubav, moguće je da imate neku osobu koja vam se dopada, s kojom provodite vreme, ali ništa konkretno tu niste preduzeli. Četvorka štapova je karta gde imamo nekog s kim se jako lepo slažemo, lepo nam je, družimo se i sve smo u iščekivanju da se desi nešto više, da bude neka veza, da se desi prosto, da se krene napred, to je ova luda, ali to nikako vi ovde nikako da odlučite. Nikako da odlučite. Zanimljivo. Rakovi, vreme je, znači, da donesete odluku da ovde krenete sa punim poverenjem u neki nov početak. Meni deluje da je vezano za neki odnos, znači naročito vama kojima ovo rezonuje, znači imate osobu da vam se dopada, da vam je lepo i sve, ali kao da nikako da se pokrene inicijativa da to bude nešto više. A nije vam ono kao sad neko vam je prijatelj pa hoćete nešto više, nego baš vam se dopada osoba i družite se, izlazite i sve, ali nikako da se više nešto od toga dogodi. Znači vreme je za neku inicijativu, ovde je vreme za novi početak i to zavisi od vaše odluke. Znači ovde vi treba prosto da presečete i da imate poverenja i da krenete napred u novi početak. Šta vam dolazi, rakovi? Dvojka novčića, jao, pa nije valjda još više, kako se zove, neodlučnosti, kolebanja, stajanja u mesu, a ne, evo, okej. Ovo je okej. Znači, ovde ne možete da se odlučite zato što hoćete da igrate na sigurno. Znači, ne želite da rizikujete, ne želite da uskočite u nešto i da ne znate kako će biti. Hoćete garanciju, a znate kako život nema garanciju. Znači, bukvalno danas jesi, sutra nisi, jel? Ako nešto, život ni za šta ne daje garanciju, tako da je to potpuno, ako čekate garanciju, nikad se nećete pomeriti nikuda, nigde. Da sam dobro rekla, nikada, nikuda, nigde. Ok, dobro sam rekla. Prema tome, mislim da ćete vi ovde sa vitezom štapova, karte vam savjetuju ovde da krenete napred novim putem, puni entuzijazma, puni optimizma i da očekujete najbolje i da krenete tamo gde vaše srce želi, gde vaša duša želi, gde vas vodi vaša inspiracija, gde vas vodi vaša strast, jel? Znači u neku novu priču tu. Ne da ste opet bukvalno dvojka mačeva, dvojka novčića, naopako, to vam je bukvalno odlučni ste u svojoj neodlučnosti. Ne, dosta je toga, vreme je za nove početke, vreme je da budete hrabri, sreća prati hrabre. Vitez štapova je neko ko odlučuje da rizikuje, ali mislim da rizikuje, ne da rizikuje bezglavo, nego proračuna to. I onda vas život zapravo nagradi za tu hrabrost, odnosno za taj rizik. Ok, šta odlazi, trojka novčića, mesec, neki strahovi, ovde definitivno strahove puštate svet. Meni se ovo sviđa, zato što, pazite, mesec je karta gde suočeni sa nekom novom situacijom, gdje je potrebno da izađete iz zone komfora i da uradite stvari drugačije od toga kako ste navikli, jer zato i jeste nova situacija, pojavi se strah koji vas blokira. Niste ni svesni. Znači, ovo je bukvalno iz nesvesnog, samo se pojave strahovi i blokiraju vas i vi onda umjesto da idete svojim putem, vi se zaustavite ili stanete sa strane, ili znači skrenete s puta, ili se vratite na početak, ili potpuno odustanete ovde, vratite se i zaronite u ovu baricu, jel?
Mislim kao rak ovde. Pazite, mesec je karta ribe, nije karta raka, čisto da vam kažem. Ok, ali, znači rakovi, ono što je potrebno, bez obzira na strah, bez obzira na sumnju koja se pojavi, jel? Zato što kao vidite samo deo puta, posle dalje nemate pojma šta vas čeka i ovo što vidite nije vam baš najlepše na svetu. I najprivlačnije na svetu, ima tu izazova, ali mesec kaže budite hrabri, bez obzira na taj strah koji izrani, koji pokušava da vas blokira, nastavite putem kojim ste krenuli. Zašto? Zato što posle meseca rakovi šta dolazi? Dolazi sunce. Posle meseca, na kraju ovog puta vas zapravo čeka ispunjenje nečega što želite sa svetom. Prema tome, ovde zapravo ne odlazite od strahova, ali celu tu ideju, odlazite od cele te ideje da ako nemate dovoljno hrabrosti da treba da se zaustavite i da ne treba da uradite ništa. Znači, ovde uprkos strahu, vi idete ovde ka nekom novom početku i oslobađate se sa kartom sveta nekog tereta od ranije. Svet je karta, portal gde završavamo staro, kao da prolazite kroz neka vrata. Kako se zove ona, beše serija ili film Stargate? Uvijek me na to podsjeća, kao portal. I zaista prolazite kroz ta vrata, ali da bi vam bilo lakše, morate da uđete bez tereta. Znači, teret morate da ostavite iza sebe da biste krenuli u nov početak. Potpuno fenomenalno, rakovi. Tako da vi ovde odlazite od neke stare priče i napuštate, odlazite od vaši strahovi, vaše brige, sve ono što vas je kočilo ostaje iza vas. Eto, to je nešto što odlazi iz vašeg života, a vi za sebe ovde gradite potpuno novu jednu stabilnost. Ok, koja je velika promena? Kraljica pehara, rakovi, brinete o sebi, brinete o svom srcu, shvatate da vaše srce nije igračka, da nećete više da budete u odnosima gde vas neko ne shvata ozbiljno. Četvorka pehara, puštate prošlost, pošto ste ovde toliko bili razočarani zbog prošlosti da ste samo prošlost videli. Pored vas su dolazile i prolazile prilike koje vi niste primećivali jer niste bili tu prisutni u sadašnjosti, nego ste bili u prošlosti. A sada nekako zatvarate srce za tu prošlost, nećete više. Znači, odlučujete sa kraljicom pehara i ja kažem svakom prema zaslugama, odlučujete da otvorite srce za one ljude koji to zaslužuju. I sve ovo što je bilo razočarenje u vezi prošlosti i sve to vas više ne interesuje. Odlučili se da krenete napred i imam osjećaj ovde, rakovi, sa četvorkom pehara, da više vi u tu prošlost ni ne gledate. Vi gledate sada sa ludom, sa ovim vitezom štapova u ono što je ispred vas. A ovde je vezano za kartu meseca i za ovaj put. Ne vidi se ceo put. Vidi se mali deo puta koji je ispred vas. Ali kada pređete taj deo, vidjet ćete sledeći deo puta. Znači, što više prelazite, to vam se menja perspektiva i adaptira vam se perspektiva, tako rakovi za vas nema zime. Ovaj strah je samo u vašoj glavi. Ne dozvolite da vas sputava da ostvarite nešto što vi želite. Jer to možete sa svetom možete sve što želite. Ajmo da vidimo velika promjena, devetka novčića. Mislim da će da vam procveta u životu rakovi ovde. Mislim da ćete se dobro osjećati ovde kada pustite teret prošlosti, dobro ćete se osjećati u sadašnjosti, u sadašnjem vašem, kako da kažem, u sadašnjem trenutku. Sa devetkom novčića osjećate stabilnost, osjećate podršku od strane života. Sa devetkom novčića posvećeni ste sebi i nekako kao da ste svesni da vam ne treba sad ne znam ni ja šta, da imate svega dovoljno i svega u izobilju zapravo sa devetkom novčića. Ja mnogo volim ovu kartu, zato što ona govori o samostalnosti, o tome da ne morate ni od koga da zavisite, o tome da možete da budete svoji i da budete srećni. Ne morate čak ni da budete
u vezi da budete srećni, da biste bili srećni. Ovde kaže sreća je zapravo stvar izbora, izvinjavam se, htjela sam kažem izvora, i glavni izvor sreće je u vama samima, znači nije u nekom drugom, nego ta sreća koju osjećate u vašem životu apsolutno dolazi iz vas i zavisi od vas. Ako izaberete da budete srećni, bit ćete, no matter what. A drugo, finansije su ovde super, sa 9 novčića finansije su super. Ajmo da vidimo savjet. Rakovi, otvorite srce za neki nov početak ovde sa ludom u ljubavi. Budite hrabri, napravite taj skok poverenja. Bez obzira na strah, napravite skok poverenja i imate ispunjenje sa svetom. Ljubavnici, moram da ih pokrijem, izvinjavam se, mada u ovom špilu ove karte zapravo ništa se ne vidi, nisu stvarno gole, ali neka, ajde, to su pravila YouTube-a, nećemo da se igramo s tim. Znači, otvorite srce za novu ljubav, nova ljubav dolazi, 9 štapova, pustite gard, otvorite se, nemojte da novu osobu odgurnete od sebe, nego se, znači, otvorite, 7 pehara, sunce, sve ono gde ste imali nejasnoće u odnosima, situacije gde niste znali na čemu ste, sa suncem sve će biti jasno u junu, sve će da se razjasni, evo nam ga sunce koje dolazi posle meseca. Sve će biti jasno kao dan, a vi ovde treba da izaberete sa kraljem pehara ljubav, rakovi. I da donosite odluke sa mesta ljubavi prema sebi, ne sa mesta straha. Ok, ajde ovako, sad vi polako možete ovde da postavite vaša pitanja. Da li, moj savjet je da ne pitate za zdravlje, a ja ću da izvučem sve ove oracle karte. Nemojte pitati za zdravlje, jer se za zdravlje ide kod lekara. Ja nisam lekar i ne mogu da vam gledam tarot za zdravlje, samo neko ko je stručan može oko zdravlja da vam pomogne. Ok, ajmo da vidimo iz ovog oracle špila jun mesec za raka, jedna karta jun mesec za raka, imamo kartu hrabrosti. Rakovi, hrabro, bez obzira na ove strahove, hrabro krenite napred putem, nemojte se zaustavljati, nemojte silaziti s puta, nemojte se vraćati na početak, samo nastavite napred. Šta god da vam izroni nesvesno, podsvesno, samo nastavite napred. Ok, ajmo da vidimo ovaj Sacred Destiny Oracle. Rak za mesec jun 2026. Rak. Kaže, taking risks, upravo, rizikujte, sreće prati hrabre, mada su ovo proračunati rizici, čisto da se razumemo, da ne pomešate nešto, posle kažete, čuli smo od Taroline, da treba se kockam i da sve da izgubim, jel? Ne, samo proračunati rizik. Kaže, trust, verujte životu, rakovi, verujte kako lepo žuto mače. I još jedna karta, dragi rakovi, kontrola. Pazite sad, sa kontrolom vi imate potrebu da kontrolišete ljude oko sebe, situacije, okolnosti. Međutim, ako to pokušate i konstantno to radite, samo uđete dublje u anksioznosti i u strahu. Ne možemo da kontrolišemo drugi. Ne možemo čak ni život da kontrolišemo. Jedino što možete da kontrolišete u ovom životu i što treba da kontrolišete, to ste vi sami. Svoje reakcije na ono što se dešava. U tom smislu, rakovi, ovde je vreme da preuzmete kontrolu nad sobom, a da pustite kontrolu nad različitim životnim okolnostima i nad drugima, jel? Ok, ajde da vidimo još iz ovog špila. Ovo je The Power of Love Activation Cards. Rak. Imamo kartu oproštaja. Odlično. I sadašnjosti. Zašto oproštaj? Šta god da je bilo u prošlosti, ovde gde ste bili povređeni, potrebno je da oprostite sebi. Što ste neke stvari radili ili niste radili, činili ste najbolje što ste mogli. Pogledajte u svoje postupke, u svoje odluke i izbore, oprostite sebi i krenite napred i setite se da je, znači, život ovde u sadašnjosti. Krenite napred, napravite skok poverenja, nešto novo započnite, prepustite se ovde novoj ljubavi, otvorite srce i živite sada, a ne u prošlosti, dragi rakovi. Ok, ajde sada vi možete da polako zamislite vaša 3 pitanja. Ja ću da uzem 3 kamena. Za grupu broj 1 imat ćemo ovaj prelepi labradorit. Za grupu broj 2 anđelski aura kvarc. Evo ga, malo mutno. I za grupu broj 3 Andara kristal. Ajde ovako, vi sada možete se koncentrišete na vaša pitanja. Ja ću polako ovde
izvučem po 3 karte za svaku grupu. Ajmo da imamo 3 karte rakovi za grupu broj 1. Labradorit. Dobro, ajmo da vidimo dalje. 3 karte za grupu broj 2, anđelski aura kvarc. I 3 karte rakovi za Andara kristal grupa broj 3. Ovo ćemo ovako stavimo, ja se izvinjavam. Evo ga. Znači vi sad polako pogledajte, fokusirajte se, ali osjetite intuitivno kako ćete podeliti vaša pitanja po ovim grupama. Možete da zaustavite video i ja ću polako da krenem. Ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovi prelepi labradorit rakovi, odgovor na vaše pitanje da li imamo da, treba bude 2:1, imamo ne i imamo ne. Rakovi grupe 1 je ne. Ukoliko ste izabrali grupu 2 i ovaj anđelski aura kvarc, odgovor na vaše pitanje da li je moguće, to je da, nikada i moguće je. Ovo je da koje možda više možda nego baš konkretno da, ali svakako više da nego ne. Ok, ukoliko ste izabrali, baš sam diplomat, čujte ovo, ukoliko ste izabrali 3. grupu i ovaj predivni Aqua Aura Quartz, odnosno, izvinjavam se, Andara kristal, jao bože. Ok, rakovi, odgovor na vaše pitanje da li možda je, što ne volim kad dobijem možda. Garantovano i moglo bi biti, ovo je da rakovi, ovo je da, znači grupa 1 ne, grupa 2 moguće je, možda, ko ide ka da, i grupa 3, ajde da kažemo da. Stavit ću vam još rozin kvarc jabučicu, stavit ću vam anđelski, odnosno izvinjavam se, Aqua Aura kvarc, sve mi je na A, majko mila, ne mogu da se sastavim. I stavit ću vam ovaj malahit, a baš ovaj, ne srce, nego baš ovaj. To bi bilo to, dragi rakovi, čekajte, stavimo još žuti kalcit. To bi bilo to, dragi rakovi, želim vam sve najbolje ovoga meseca juna, a i kasnije. Ako vam ovo rezonuje, možete da napišete u komentaru kako vam rezonuje ili možete da okačite srca, stavite srca, primam srca u svim bojama i uzvraćam srcima. Ako vas je ova poruka negde pokrenula i pozitivno uticala na vas, želite na neki način da se odužite, možete to da uradite preko opcije Super Thanks. Isto tako, ako želite da podržite moj rad i moj kanal, možete da se pridružite ovom kanalu tako što ćete kliknete na opciju Join ispod naslova ovog videa. Svima sve najbolje želim, puno hrabrosti, puno ljubavi, puno sreće u ljubavi, puno uspeha i naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji, hvala vam beskrajno svima na podršci, svima. I naravno vidimo se, posebno se zahvaljujem članovima svog kanala i naravno vidimo se ponovo u sljedećem videu.